Može. Dobar dan. Dobrodošli u novu epizodu emisije Uređivanje. Moj današnji gost je Dušan Čavić, a mi ćemo opet dekonstruisati lažne vesti ovog puta. Dušane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan i tebi, tvojoj redakciji i svim ljudima gde god bili na ovoj divnoj planeti, bez obzira koliko je opaljena. Na ovoj divnoj planeti punoj palmi. Recimo, i palmi, da. Dobro, hajde da počnemo odmah sa prvim naslovom koji dolazi od Blic žene. Blic žena kaže, novo otkriće naučnika o koronavirusu šokiralo je svet. Mogao bi da mutira, tako da nauči da ignoriše zaštitne maske i fizičku distancu. Dušano, složit ćemo se da ova vest u potpunosti haotična, ali da je i dobar povod za komentarisanje onoga o čemu si i ti pisao pre par dana. I što sada kada se i sami borimo sa virusom, ali sa ovakvim vestima? Šta ovo znači? Pa, meni je problematičniji ovde naslov od same vesti. Oni, navodno, nisam tražio u originalu, to bi bilo zanimljivo potražiti i videti kako je to Washington Post, koga oni navode, preneo, a Washington Post bi trebalo isto da je neki tabloid, nije Washington Times, koji je relevantni dnevni list, ali uglavnom, to vam je klasičan clickbait, to je neki naslov koji vas zaintrigira i vi kliknete da pročitate šta je u njemu tačno, šta nije. Kad pročitate i ovaj tekst Blica žene, pardon, i oni sami tu kažu, to jest oni u navodima, moguće, to je neko ispitivanje, pa šta ti ja znam, tako da kao to je rekla kazala, a malo je senzacionalna vest, jer ispada da je taj virus kojim se sada susrećemo takav da nema praktično zaštite od njega. Tako da ne verujte ovakvim vestima ili nemojte uopšte da idete na sajt Blica, da instalirajte tu aplikaciju, nemojte da idete na taj sajt je u službi ove interesne grupe koja je na vlasti, a pored toga mu je ideja da što više i duže vremena provedete na samom sajtu i čitate što više vesti i ako gledate malo u toj vizuri koje su senzacionalne. Gledajte samo naslov i sve će vam biti jasno. Da li vi stvarno živite i želite da živite u tom spektru vesti koje su na nivou par redova, gde nema analiza, gde nema promišljanja, gde nećete čuti šta se dešava u svetu, šta se dešava kod nas, tako da batalite blic. To su da ćemo mi kliknuti da bismo samo jel, njima doneli tu neku čitanost, nazovi. Tako je. Prolazimo sledeći naslov koji dolazi od Informera. Ostajemo sa koronavirusom i tim problemom. Informer kaže, počinje vakcinacija 2 miliona ljudi u Srbiji. Prve doze sledeće nedelje, poznato ko će prvi da je primi. I sad zapravo i nismo na koronavirusu i to problematici, jer kada se uđe u vest, vidimo da je reč o vakcini za grip, ali tabloidi opet savršeno rade na ovaj clickbait. Kako ovo komentarišiš? Pa isto je zanimljiv naslov. Pogledajte naslov, da vidite samo ne naslova, ne pod naslov, mislili bi da je reč o koroni i o vakcinisanju protiv koronavirusa. Znači još jedan naslov koji će vas privući, tako je koncipiran da uđete u njega i senzacionalan je i šta ti ja znam. Pa da, ako i uđete u vakcinu. Da, vidite da su ovi, da vakcinisanje protiv ovog regularnog spektra gripova i koliko sam se ja i sa tim upoznao, oni svake godine gađaju za ove gripove što nas inače lupaju i šamaraju u sezoni, oni gađaju verovatnoću koji će najverovatnije da nas zakači. Znači, ko sa AIDS-om, ono, kad su ustanovili da postoji virus koji se zove AIDS pre 40 i ne znam koliko godina, rekli su da vakcina dolazi za par meseci, do danas nema vakcine, ne znam šta će biti sa COVID-om i kako će to funkcionisati, ali je Informer svakako još jedan u nizu tabloida koji uopšte nemate razloga da čitate i eto, nažalost, on je namenjen ljudima koji imaju slaba platežnu moć, kupuju novine i oni ih tu obrađuju, serviraju im svašta nešto, a ovo je neka side effect, isto vest koja je za, isto tu da vas zadrži da vi vidite u stvari ove reklame, tu ako biste još i kliknuli na ovu reklamu u ovom DJ Vučićeviću bi bilo još bolje. Tako da je to sve propast. Dobro.
Preći ćemo sa Informera i sa teme zdravlja na danas i pa, politiku, valjda. Danas kaže Grenell, Srbija i Kosovo saglasni da jezero Gazivode postane jezero Trump. Da, ja ovde ne znam što da kažem, ovaj, kako ti ovo vidiš, kako komentarišiš, da li je ovo lažna vest ili se ovo stvarno desilo? Pa ne znam uopšte šta, ja sam ispio, u prošlom mi je to kao jezero Trump, ali ne znam šta da mislim, stvarno je presmešno. Najviše u stvari me tu interesu ti ljudi koji su tamo išli, a to su sigurno neki SNS tamo, Srpska lista, operativci, koji su napravili jezero Trump natpisi, koji su išli da ga kače tamo negde na tu branu. Znači, koga boli uvo? Mislim, ali dobro, to, da će se to zvati ili neće zvati jezero Trump, ali to vam je sve u suštini ta spoljna politika i ovaj generalno igrari, a eto mi da pokažemo, mi mali, da pokažemo Amerima koliko smo ovaj, spremni da zaigramo za Trumpa i ovo i ono, a očigledno je da oni prave neki deal ovde samo zbog njihovih unutrašnjopolitičkih dešavanja, odnosno izbora koji su u Americi, i najavljuju da će da suknu neke pare ovde, ovi naši mogu da se okoriste od te pare. Tako da ne pridaje mnogo značaja, pošto smo došli do danasa, ti si spomenula, znači ja sam imao slučaj s detetom koje je pozitivno na COVID, koje ovaj, zdravstveni sistem ga nije prepoznao, mi smo ga sami testirali, rekli su da nije sumnjiv, i ovaj, onda smo ga sami testirali, bio je pozitivan, pa si moja žena zarazila, i onda je tu bilo raznih izjava i ovih Zlatibora Lončara i Predraga Kona oko toga, ali je to prvi slučaj u Beogradu da se jedna grupa jednog odeljenja otišla u izolaciju zbog svega. Ja samo mogu da kažem da su o tome, odnosno o toj mojoj strani priča, ja sam pokušao kao obični građanin da kažem šta mi se desilo, sticam okolnosti, sam sam imao COVID, pa to što mi je sin pregurao jedne večeri i drugog jutra neku temperaturu koja je 37,6, a obično deca kad se razbole to ode na 38, kad su ovi regularni gripovi, ono, bude jaka temperatura, i kako slučajno sam zapravo, da nisam ja preležao, ko zna da bi ga testirao i sve, ali nebitno, poenta je danas N1 Nova. To su mediji u ovoj zemlji koji su pitali i tražili verziju i moju. Pitali su oni i Kona i ovo i ono, ali ovi drugi mediji, niko nije se bavio tom pričom, recimo Zlatibor Lončar je rekao da su epidemiološke službe u tom slučaju odlično obavile posao. Ovaj Predrag Kon je rekao da otprilike šta bi se desilo da ga roditelji nisu testirali za naše dete, on je rekao pa ništa, nosio bi masku, nikog ne bi zarazio. Znači, Predrag Kon, on je zarazio moju suprugu koja je bila 3 dana u izolaciji od trenutka kad je on pozitivan, da nije bila u izolaciji, možda bi ga ona rasijala, ko zna gde još, i uticala na epidemiološku sliku, tako da je to sve jedna velika propaganda. Oni ljudi više se bave propagandom da je sve u ovoj zemlji u najboljem redu i da sve se drži pod kontrolom nego zaštitom ovaj, prosto ljudi koji su oboleli ili sprečavanjem epidemije. Ali ajde da idemo na sledeću vest. Hajde, sledeća vest isto dolazi od danas i malo zahteva dekonstrukciju. Danas kaže, odnosno Vučić, moj brat nema ni jedan jedini ar zemlje u Vojvodini. Ovo je primjer savršene manipulacije i tog nekog selektivnog odabira šta će se reći. O čemu se zapravo ovde radi? Da li si pročitao vest pa da možemo da malo detaljnije komentarišemo ovo? Ovde se zapravo ne radi o onom što kaže danas, nego o čitavoj vesti i toj spletki komentarisanje. Pa ne znam, to je sve spinovanje, svi čujemo te vesti da su svi ti ljudi koji su u okviru vrha interesne grupe SNS, da su, da ne znam, čujete da je onaj tip koji je predsednik tamo Zavoda za javno zdravlje u Vojvodini, da je on dobio neki posao ili njegova firma, da je Kisićkin brat dobio posao, mislim, svi su oni u šemama i dilovima, mislim, kao pogledajte Kopaonik, nacionalni park, tamo oni daju razne izjave već godinama da će to biti srušeno, to se ne ruši, to je od tog Zelje ili Zvonka Veselinovića, to su vam sve priče, ali to vam je priča ko kad vi dođete ispred tu kraju, otvori neko novi radnju, vi pitate neko ko ima pored ko to drži, on vam kaže ko to drži, tako da svi mi znamo ko šta drži u ovoj zemlji ili kao sve se to priča, kao sve nije, nije, tako da je to
ne znam, ova vest nije namenjena za dan. Mislim, kao, objav je danas, ali ljudi koji čitaju danas njima nisu veverice i znaju da saberu 5 plus 5, a ovo je više ono ko sa tom, što je bilo pre, ličnom kartom Andreja Vučića, koju neko je ukrao i to. Tako da ja verujem da će se doći trenutak kad će u ovoj zemlji se uspostaviti pravna država i kad će svi ljudi odgovarati, ukoliko se dokaže da su... Da, dobro, ovdje je danas samo preneo vest, odnosno izjavu Vučića, zapravo ne možemo ni utvrdimo da li njegov brat ima ikakvu parcelu, zemlju ili šta već, jer ne dobijaju nadležne institucije dokumentaciju koju treba, tako da je ovo potpuno stilno. Da, on je iskoristio da napadne još jedno dana strani mediji, ovo ono, ne znam ni ja šta već, N1 je američki mediji, mislim, šta je onda Trump jezero i šta je čitava politika Aleksandra Vučića, ako ne, je li on američki čovek onda i tako, ali to su sve ti spinovi koji su nebitni, ljudi treba gledati koliko imaju para u novčaniku, da li je zagađena sredina u kojoj živi, gde će deca da im idu u školu, da li ih vide ovde ili ne, i to je glavna stvar. A ovo sve na dnevnom nivou izbrisati i dejstvovati tako da gledaš šta ćeš i kako ćeš i mora da se ide na izbore, kako god i šta god, mora se glasa za opciju koja je najbliža. Ja sam za tu varijantu i drugačije ne možemo da ih promenimo, možemo revolucijom, a šta onda uvodiš ponovno to i tako, da ne dugo. Da, preći ćemo sad na poslednji naslov i ne, nismo više kod danas, republika.rs kaže, foto, Ivan Ivanović naklonjen Hrvatima. Čak i naučio njihov pozdrav. Draže mu kune od Đilasovih dinara. Poslednjih dana diže se hajka protiv Ivana Ivanovića i ova vest, ukoliko i možemo da je nazovemo vešću uopšte, ide korak dalje dodavanjem ovih nacionalističkih obeležja i po svemu sudeći izvlačenjem iz konteksta šta se zapravo i dešava. Kako ovo komentarišeš? Pa bilo bi super da spustite malo da vide ljudi fotku, ono, kao naklonjen Hrvatima i taj pozdrav njegov koji je kao digao dva prsta. Znači, to je opet, ti tabloidi, ovaj Srpski telegraf se koriste u najprljavije moguće, ono, mislim, svrha je toga da, meni je problematičan tu mentalitet našeg naroda. Kako ljudi ovaj, mogu posle ovoga, ima sigurno ljudi koji će vidjeti ovu fotografiju i reći, evo ga, stvarno je digao dva prsta. Mislim, jasno je da su ga uvatili negde, ono kad je on, ovo je neka fotka bez veze, kakva dva prsta. Evo su mu tri prsta onda u levoj ruci drži tri prsta, a ovde kao pitanje da, gde mu je palac? Možda i tu treći prst bio. Mislim, ali to je sve, no, mislim, to vam je ko... tabloidi, ono, na primjer, one pevaljke, one plaćaju da ih slikaju, ono, malo ispao celulit ili kao ispala dojka i to, zato što kao bilo šta da se priča, ono, i to je za tabloide super i sve. A ovde je druga stvar, ovde se ipak koristi tabloid za obračunavanje s neistomišljenicima i problem s mentalitetom našeg naroda je što ima ljudi koji će poverovati u ovo, koji će možda videti sresti Ivana Ivanovića na ulici i koji će mu sve po spisku zbog ovoga. Znači, treba raditi na promeni mentaliteta ovog naroda, što podrazumeva da javni servis bude slobodan pa da se puštaju neke emisije danima u 8 uveče, mesec dana jedna emisija u 8 uveče, pa onda neka druga, na primer, ono, film o hladnjači, ono, i imate, što je televizija Novi Sad radila, ima na YouTube-u. Tako razne neke stvari moraju da se puštaju da bi ono se mi malo spustili na zemlju. Da, dobro, hvala ti što si bio deo ove emisije, što si izdvojio vreme da zajedno sa mnom dekonstruišemo i iskomentarišemo ovo. Hvala tebi, hvala vama, pozdrav ljudi i ne dajte se i mora na mišiće. Hvala također. A vi? Gde se kupate ovih dana? I čiji novac trošite?